The number you have dialed has been changed. Dobrodošli ste u kaficu sa mnom. Već sam uspjela da se isprosipam, tako da živeli. Shvatila sam da u mom životu se sve dešava odjednom. U posljednjih mjesec dana dosta velikih promjena je nastupilo u mom životu. To je sve naravno pozitivno, ali naravno da toliko promjena odjednom prosto u me nekad ide neprija čovjeku. Tako je bilo i sa mnom. Dakle, za ovih mjesec dana sve sam razmišljala da vam ovo sve snimim i nekako pronalazila načina kako i da li je trenutno pravo vrijeme za to, da li treba da sačekam, da mi se slegnu svi utisci, da poprilično onako porazmislim i da vam snimim video. Danas sam odlučila da vam ipak snimim sve svoje utiske vezane za sve ono što se dešava, što će se dešavati i što je prosto bilo deo mog života. Prethodni mjesec je bio mjesec knjige, tako da dosta sadržaja i ovdje i svuda na svim mrežama je bio vezan za knjige. Za sajam knjiga generalno najviše, zato što je to prosto jedan od mojih omiljenih događaja u toku godine. I mogu da kažem da i ove godine sajam knjiga bio mnogo lepo iskustvo, osim što smo Olivera i ja kao i svake godine do sad posjetile sajam zajedno, imali smo priliku da zajedno sa nekim od izdavača sarađujemo, da uradimo intervju sa Lumo Books, odnosno sa njihovom urednicom koja nas je pozvala da dođemo do njihovog štanda i da se upoznamo. To je bilo onako jako lepo iskustvo, zato što sam prvi put u životu bila čovjek iza kamere u potpunosti. Snimala sam i editovala i bila pravi onako kamerman dok je Olivera bila voditelj. Ovim putem želim da se zahvalim svim izdavačima koji su nas ugostili na svojim štandovima, a tu je i Dokaz izdavaštvo. Ljudi iz Dokaza, osim što su jako fini, su i jako talentovani. Znate koliko ja volim njihova izdanja, koliko su prelepa, dakle, apsolutno estetik. Zato ukoliko vidite na mrežama da non stop izlaze jako estetik fotografije, u 90% slučajeva u pitanju su njihovi naslovi. Oni su razlog zašto sam odlučila da se ove godine malo više zbližim sa žanrom koji je meni dosad bio prosto malo i nepoznat, a u pitanju je thriller. Kao što i ja sama rastem, tako se i moj ukus vezan za knjige i vezan za književnost razvija. Ja i dan danas čitam knjige koje sam čitala kad sam bila fazon prva srednje, kao što su neke young adult knjige i neke rom-coms. Prosto mislim da svaka mušterija može da nađe svoju robu i svaka roba ima svog kupca. Međutim, ja sam kupac izgleda svih mogućih naslova, zato što sam ove godine kupila rekordno 30 knjiga na sajmu knjiga. Ukoliko niste pogledali taj video, stavit ću ga na kartice ili u opisu da vidite, ljudi, šta je to sve bilo deo mog spiska, ali i van spiska. Također sam kupovala i polovne knjige, tako da onako sve ukupno jako zanimljiva kupovina. Ono što je također bilo deo mog života u prethodnih mjesec dana je i izložba. Dakle, u pitanju su naši radovi sa master završnog rada iz moje mentorske grupe kod naše profesorke, dakle i asistenta. Dakle, fakultet u saradnji sa Zavodom za zaštitu spomenika kulture grada Beograda je organizovao izložbu naših radova. Mi smo naravno tu pomogli maksimalno koliko smo mogli. Ta izložba je otvorena 20. oktobra, a traje do 20. novembra i možete pogledati našu izložbu u Zavodu svakog radnog dana do nekih 3 sata. Znam da nije svima pristupačno, pogotovo onima koji rade, ali ukoliko ste student i ukoliko možete, ukoliko ste u prilici, posjetite, nećete se pokajati. Dakle, možete se upoznati sa jako lepom izložbom. U pitanju je kulturno naslijeđe, u pitanju je naš način da doprinesemo, očuvamo i podsjetimo ljude na sve ono što je istorija Beograda. Naravno, u okviru naše struke, ali svakako arhitektura je duboko povezana sa istorijom i arhitektura definitivno je i spomenik istorije kada malo bolje razmislimo. A sada, jedna jako zanimljiva stvar je da sam se ja zaposlila. Ukoliko ste gledali neki od prethodnih vlogova, mislim da je čak i baš prethodni vlog bio, onaj u kom sam pričala o tome da sam dobila poziv za razgovor
razgovor za posao i otišla sam na taj razgovor, dobila sam posao. To ovako zvuči jako čudno, ali bukvalno se sve jako brzo izdešavalo, što naravno, mislim, prija mom senzibilitetu kao nekome koje je veoma avanturističkog duha. Međutim, kada se sve dešava u isto vrijeme, nekad vam bude previše. Ne zato što niste spremni na promjene, već zato što niste spremni da stvarite sve emocije, da vam dođe do mozga, da ste zapravo sada neka totalno nova osoba. To se definitivno može primijetiti i po tome što sam promijenila boju kose. Svakako sam planirala da odem još tamnije, međutim, bukvalno nisam imala vremena da ofarbam kosu, znam. Htjela sam da to uradi frizer, a ne ja, i onda sam čekala i eto. Dakle, u svakom smislu smo nova osoba. Što se tiče mog posla, ja radim u firmi u kojoj sam arhitekta. Radim u struci i mnogi ljudi su se zapitali kako je moguće da radiš u struci. Ljudi koji su meni jako bliski su me pitali, dakle, prva stvar koju su me pitali je bila da li radiš u struci. To mi je navelo da shvatim koliko nije bitno šta ste završili, koliko ste učili i da li ste se mučili, bukvalno, dok ste studirali na sve strane i na sve moguće frontove. Ljudi nekad zapravo i jako se to prežive, rade neke poslove za koje uopšte nisu ni kvalifikovani. Ja sam imala i sreću, naravno, ali sam se i poprilično trudila. Fokusirala sam se samo na poslove koji su vezani za arhitektonsku struku, za interijer i želela sam to da nađem. Želela sam da se bavim time i da primenim svoje znanje koje sam, budimo realni, stekla na fakultetu, pogotovo na mom smeru, to i radim trenutno. Primenjujem znanje koje sam stekla i usavršavam ga, što je meni najbitnije. U stvari, najbitnije mi je da u firmi u kojoj radim mogu da napredujem i mogu da učim. To je u stvari moja ideja i bila kada sam odlučila da nakon oko otprilike 2 mjeseca krenem da tražim posao. Ja radim, dakle, 8 sati full time, nemam nikakve neke olakšice što se toga tiče. Dakle, u kancelariji sam, na gradilištu, radim ono što je, pa rekla bih, poenta arhitekture, dakle da vidimo i izvođenje i da se bavimo projektovanjem, dakle onim lepšim stvarima, da maštamo i budemo kreativni. Ono što bih također rekla je da me ovo iskustvo od mjesec dana na poslu naučilo kako je kreativnost jako fluidna stvar. Koliko ste nekad previše kreativni i previše nadahnuti, iskoristite to. Ali nekada, kada je kreativnost vaš posao, ne možete samo da sednete i da kažete da niste inspirisani i motivisani na rad, na kreativnost, na izražavanje. Verujem da me ovdje razumiju svi ljudi koji se bave nekim kreativnim poslom. Nije bitno da li je to u pitanju bilo kakva kreativna industrija u okviru IT-a ili grafički dizajn, ili čak i ljudi koji se bave pisanjem. Dakle, nije bitno, bitno je da kada shvatite da je to vaš posao, bit će dana kada ćete baš onako malo uraditi, bit će i onih dana kada ćete nadoknaditi to što tad niste bili apsolutno inspirisani. I mislim da je to zapravo jako dobar savjet studentima arhitekture, kao i drugim, naravno, studentima koji studiraju nešto kreativno, da je kreativnost mač sa dve oštrice, ali da moraju da nauče da funkcionišu i da se ne osjećaju loše i manje vrednima ukoliko nisu u top formi što se tiče kreativnosti. Tako da, to je moj savjet broj 1. Nemojte previše sebe maltretirati što niste konstantno na vrhuncu što se tiče motivacije. Još jednu stvar želim da kažem u vezi rada u struci. Konačno je bilo vrijeme da ja radim u struci. Dakle, ja dok sam studirala, ja sam radila razne poslove koji apsolutno nisu bili u struci. Držala sam privatne časove, radila sam u školicama jezika. Da kažem, primjenjivala sam neka svoja znanja, naravno, i svoje talente i kvalitete. Nikad nisam radila u struci. Išla sam, naravno, na prakse, ali to nije to. Prosto ovo je pravi posao. Ovo što sada radim, bih voljela da svi na kraju rade, da se upoznaju sa svim onim stranama arhitekture, pogotovo sa detaljnim razredama interijera. Voljela bih kada bi svi mogli da vide ono što isprojektuju
u stvarnosti, a ne da to ostane samo na papiru. Naravno, svi mi imamo različite afinitete, ovo je prosto moje mišljenje, tako da uzimite ga bukvalno tako kao moje mišljenje. Ja sam naučila da organizujem svoj dan, tako da, kao što ste već primijetili, dakle u prethodnom periodu, mogla sam da se bavim i kreativnim stvarima, da budem prisutna na mrežama, jer to je svakako nešto što mene zanima. Ne želim da lažem i da govorim kako sam samo arhitekta, jer nisam samo arhitekta. Mene dosta interesuju mreže, dosta interesuje fotografisanje, ali i naravno čitanje knjiga koje apsolutno nije povezano sa arhitekturom. Ne želim da ignorišem bilo koji deo sebe. Ono što mi je jako bilo bitno kada je u pitanju organizacija života kao osobe koja živi sama u stanu zajedno sa dečkom, osobe koja radi full time i osobe koja prosto ne želi da batali bilo šta što je ikada činilo srećnom, to je svakako zanimljiv izazov bio. I ja sam i trenutno naravno u tome i pokušavam sve da ishendlam i da nekako postavim stvari na svoje mesto. Zahvalna sam na svim ljudima koji su bili uz mene, koji su mi pružili podršku da ja istrajem i da se bavim svim stvarima koje me čine srećnom. Između ostalog, tu su i mreže, tu je YouTube, koji još uvek ne mogu da radim u full brzini, a pričat ću vam i o tome, naravno, verovatno u videu koji ću snimiti u januaru, kada se zaokruže 2 godine od mog započinjenja YouTube-a, odnosno od mog aktivnijeg postovanja na YouTube-u. Kroz što sam sve prošla, kroz šta konstantno prolazim i koliko je se to zapravo bilo teško za mene i koliko je možda moj rast ne toliko brz na YouTube-u i koliko sam zapravo uložila da bi se bavila ovime. Želim da ljudi to znaju. Ne želim da bilo ko sažaljeva moj slučaj, niti da zbog toga se subscribe-uje na moj kanal. Ne živimo svi život iz bajke, sa filma, ne želim da to bude prosto predstava mene vama. Ja želim da vi shvatite i upoznate se sa mnom i sa onime ko sam ja, tako da mi na kraju dana i verujete kada vam kažem da je ovo sve što radim baš onako veliko i da sam prolazila kroz razne peripetije, razne prepreke, da ne kažem da sam mnogo puta žela da odustanem, to jest probudila se ta želja, ali joj nisam naravno dala da se dalje razvije i da joj sputa u tome da nas sada na kanalu ima više od 1000. I znam da je to moglo doći i pre, naravno, ali ja sam imala dosta pauza i dosta sam kuburila sa svime, dakle i sa opremom, telefonom kojim trenutno snimam, naravno zahvalna sam, ali nije to uvijek bio slučaj, nisam imala uslove za snimanje, nisam imala prostor da bi mogla da snimam, nisam imala ovaj mikrofon sad koji koristim. Prošla sam onako novi put, ali sve to je naravno dovelo do toga da ostvarim prvih 1000 plus, jel, subscribera na YouTube-u. Jako sam zahvalna što ste tu i što me pratite i sprema se naravno giveaway. Taj giveaway, ljudi, znate li šta vam spremam? Znači, ovo će biti prava bomba, a vidjet ćete kad budem vam rekla, naravno, pošto sada trenutno radim na svemu tome, jer stvarno želim da se potrudim oko svakog detalja, verujte mi, nećete se razočarati sigurno. Još jednom želim da se zahvalim svima na ogromnoj podršci, ogromnim pregledima u prethodnih mjesec dana. Radimo jako, ulažemo u svoju opremu, već sam počela da ulažem u opremu za mjesec i po 2. Će biti još onako jedan bitan dodatak mojoj opremi. Onda se nadam da će sve ovo konačno moći da funkcioniše onako kao što sam ja od uvek i sanjala. I za kraj, najveći čaj, trač, najveća novost, kako ko voli da kaže, je da sam se ja preselila. Selidio na sve to. Je bila onako jako krucijalan deo. Dakle, naravno da menjam adresu, ali ja menjam i grad. Ja sam promenila apsolutno sve u svom životu. Krenula iznova, reklo bi se. Razlog tome nije nikakvo nezadovoljstvo Valjevom. 7 mjeseci sam živjela u Valjevu i stvarno mi je bilo prelepo. Ne bih menjala to ni za šta, jer sam bila, znate kako se kaže, u pravo vrijeme na pravo mjesto za prave ljude. Mnogima sam pomogla tako što sam bila u Valjevu, svoje porodice naravno prevashodno, ali i sebi i svom dečku i olakšala nam taj neki period koji je bio jako stresan za sve nas. Naravno da sam morala da putujem u Beograd na fakultet da bih završila faks, ali sve je to u redu jer ja znam da sam ja sposobna i da je to bukvalno samo još jedan dokaz da sve se može kad se hoće. Jako će mi biti u lepom sećanju ceo taj period, ali je prosto vrijeme za nešto
novo. I to nešto novo je naravno i bilo planirano za moment kada se ja zaposlim. Tako da, nakon što sam saznala da smo, jel te, zaposlenjakinje, odlučili smo da se preselimo i ideja za ovaj grad je, mislim, manje više, pala nam je na pamet kada smo saznali da možemo da iznajmljujemo stan od ljudi koji su nam bliski, da oni budu sigurni za svoje stanare, da mi budemo sigurni za svoje stanodavce. Ukoliko znate moj video, dakle, gde sam se stanovala u Beogradu, snimala sam taj video pre nekog vremena, tada sam definitivno pričala ono, o svim iskustvima koji su bili jako tragični. Ponekad čak su nas dovodili i do sumnje u sebe, da li smo odlučili pravilno, da li je naša odluka da živimo zajedno u redu. Evo, sada mogu da kažem da živim u stanu koji mi se apsolutno dopada, koji je prelep. U njemu se osjećam kao svoje na svome, osjećam se jako prijatno i mnogo sam srećna što ovdje apsolutno imam prostor za sve. Imaćemo i radnu sobu koja će biti poseban projekat koji ću da razrađujem u narednom periodu i bavit ćemo se naravno opremanjem te sobice koja će biti naša radna. Tu ću da sve sredim za snimanje ovakvih videa, da ne budem ovdje u dnevnoj sobi, nego da bukvalno budem tamo i da to bude onako kozi kutak za sve prelepe si dan videe, također za neke produktivne vlogove. Ma vidjet ćete šta sve čeka vas ovdje na kanalu, baš onako sam srećna što baš u ovom momentu kada sam ovdje smo dostigli tih 1000 subscribera i to je nekako potvrda meni najviše da ovo sve što radim ima nekog smisla i da nije bez veze. A naravno, želim da vam kažem i gde živim. Ukoliko vas ima iz tog grada, svakako, ukoliko me vidite, mada je to retkost jer ja obično vikendom odmaram i odem negdje odputujem, a radnim danima sam u Beogradu, radim. Da, ne znam da sam rekla, ali ja bukvalno iz tog grada putujem za Beograd. Neki ljudi su na prvu loptu osuđivali, u smislu nisu razumeli kako se nama isplati da putujemo skoro sat vremena do posla kolima svaki dan, pa tako što nam je put plaćen, obe firme su izašle u susret s te strane i svaka im čast na tome. Ne bi to svako uradio, a s druge strane, mislim, nekad sa Novog Beograda do Starog Grada, do faksa, na primjer, kad smo živjeli na Novom Beogradu, mi je trebalo sat vremena. Apsolutno sat vremena do mjesta gdje radimo, ovo je malo. I sada ću vam naravno otkriti. Preselila sam se u Rumu. Ruma je grad koji je na idealnoj lokaciji. Udaljen je od Beograda manje od sat vremena, udaljen je od Novog Sada, ja mislim 45 minuta, naravno kolima. To je bio moj izbor. I ne govorim da je to bio najispravniji izbor, zato što je to bio moj najispravniji izbor. Neki ljudi prosto nisu u tome da žive u malom gradu, vole da žive u velikom gradu i to ih čini srećnjima. 90% mojih prijatelja živi u Beogradu, tako da nemam problem sa Beogradom. Prosto to nije mjesto za nas i mi ne volimo da živimo u gradu u kom je konstantna gužva i da nas to još dodatno stresira. Prosto to je to. Znači, ko nema ništa protiv toga, svaka čast, nama to ne prija. Trenutno smo u tom stadijumu naše veze, da nam je ovakav neki grad mnogo, mnogo prijatniji i mnogo više se osjećamo kao kod kuće. Iako je Uroš iz Beograda, a ja iz Valjeva, po našem mišljenju je ovo bila poprilično promišljena odluka. Nismo ništa na prečac odlučili. Bilo je onako iz srca, jer smo razmišljali kako se osjećamo u ovom gradu. Dakle, da li se osjećamo prijatno, da li vidimo sebe da živimo ovdje. I kada smo stavili sve na sto, mogu da vam kažem da, evo, prvo treba da idemo na razmenu knjiga u Novi Sad i 45 minuta ćemo se voziti do tamo. To što sam ja izabrala ovakav put u životu ne znači da neko sa druge strane treba isto tako. Prosto ovo je bio naš izbor i nadam se da ćete razumjeti to, nadam se da ćete me podržati. Ali iako mislite drugačije, iako mislite da ne biste nikad mogli da živite u manjem gradu, u manjem mjestu, to je sve skroz ok. Period u životu, godine, to sve utiče naravno na percepciju o tome šta je komfor i šta je bitnije, šta je prioritet. Nama je prioritet ovo, nama je prioritet
zajednica i shvatili smo odlaskom u Valjevo da nije bitno gde smo, bitno je s kim smo. Tako da je ovo mesto u stvari došlo nekako slučajno, ali za sad mogu da kažem da smo jako srećni ovde i da nam je prosto okruženje izvanredno. Uživamo i nadam se da ćete i vi uživati u svim videima koje ću vam spremati u ovom stanu, u ovom gradu, da ćete vidjeti i vi lepotu Rume, da ćete možda posetiti. Ja bih to najviše volela, jer ja kada sam prvi put došla, ja sam se bukvalno zaljubila u grad. Mislim da je to taj neki moment small town living koji ja generalno volim. I što se tiče čitanja, na primjer, small town girl, ali nije kao da i dalje ne volim Beograd i da provedem vreme u njemu, nakon posla, da izađem na piće sa drugarima, da se vidimo. To je sve u redu, ali onda dođem kući, u svoj stan, u svoje mirno mjesto i uživam. To je bio moj izbor. Ovo je sve ono što se dešavalo meni u posljednje vreme. Ukoliko imate neki komentar, podršku, jako bi mi značilo, ukoliko ste došli do ovde, do ovog trenutka videa, jako bi mi značilo da napišete šta mislite o svemu ovome, znači mi vaše mišljenje, zato što ste deo ove zajednice, zato što smo mi svi ovde ravnopravni. To što ja snimam, a vi ne, nema nikakve veze sa time koliko smo iskreni jedni prema drugima. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video. Nadam se da me razumete i nadam se da vam je ovaj video bio zanimljiv. Znam da je više onako bio fokusiran na mene i to što sam ja prošla u posljednje vreme, ali to je i bila ideja ovako nekog tipa videa. Još jednom, želim da se zahvalim svim subscriberima, a oni koji to nisu, šta čekate? Ovdje vas čeka svašta cool i bilo bi jako šteta da sve to propustite. Tako da, pretplatite se na moj kanal i uživajte u svemu onome što dolazi. A ja sam spremna za sve ono što me čeka u narednih mjesec dana, dva mjeseca. Svašta će ovdje biti na kanalu, bit ću mnogo prisutnija nego pre i nadam se da će vam taj sadržaj prijati. Čuvajte sebe i jedni druge, a mi se vidimo u nekom od sljedećih videa.